Mesecima traju protesti zaposlenih u specijalnoj bolnici Laza Lazarević. Oni kažu da su izloženi mobingu, da rade u lošim uslovima i traže smenu vd direktorke Ivane Stašević-Karličić. Ona pak tvrdi da su te tvrdnje neistinite, da su u bolnici sve radi u korist pacijenata. Iako je resorno ministarstvo u novembru predložilo njenu smenu, vlada se do danas nije izjasnila o tom predlogu. Naši gosti su ovog popodneva doktorka Aleksandra Đerić i Goran Mladenović, medicinski tehničar, oboje zaposleni u specijalnoj bolnici Laza Lazarević, a čućete i reakciju vd direktorke Ivane Stašević-Karličić, koja nam je poslala saopštenje. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo odmah da krenemo od ovog poslednjeg vašeg nezadovoljstva. Bio je organizovan jedan protest, je li tako, ispred same bolnice Laza Lazarević i nakon toga usledile su opomene, je li tako, opomene ili upozorenje pred otkaz zaposlenima koji su učestvovali u tom protestu. Vi kažete da je to samo zato što ste učestvovali u protestu i da zapravo vd direktorka nema pravo da je nelegalno da vam uručuje takve opomene i da je to vrsta pritiska i zloupotrebe. Tako je. Ovo sad aktuelno što se dešava je zapravo samo jedan klimaks, kulminacija terora koju vd direktorka vrši nad velikom većinom ili skoro svim zaposlenima punih 5,5 godina, odnosno od dana kada je postavljena na čelu ustanove. Od petka prošle nedelje imamo situaciju gde se kroz izliv nekontrolisanog besa na štrajkače deli ogroman broj upozorenja pred otkaz ugovora o radu. Ta upozorenja jesu pravna forma koja je predviđena i iz koje može da usledi otkaz ugovora o radu. Ja sam prvi radnik klinike Laza Lazarević koji je dobio otkaz u toku štrajka i upravo postupak koji je protiv mene vođen, isto ovako izmišljen, fingiran, podmetnut, gde mi je kao razlog otkaza imenovano i navedeno nešto što po zakonu o radu ne može da bude uslov za otkaz ugovora o radu, a to je navodno odsustvo sa radnog mesta u trajanju od 2,5 sata. Isto tako sada se spominje neki fantomski nalaz, izveštaj internog video nadzora, gde zaposleni nisu ni valjano informisani, niti su im predstavljeni svi elementi i činjenice u kom to delu, na koji način su zapravo sprečili to vozilo ili tog pacijenta, hitnu pomoć ili bilo koga trećeg. Cela priča je izmišljena, a epilog priče je da je između 60 i 70, ne znamo, jer i danas stižu nova upozorenja, danas ih je bilo prema mojim informacijama 5 ili čak 6, tako da taj broj sad već verovatno i prelazi broj 60. Vi više niste zaposleni u bolnici, tako, dobili ste otkaz. Ja sam dobio otkaz, tako je. Jeste pokušali to da osporite? Pa, pokušavam da osporim. Tužio sam nadležnom sudu, žalio sam se i inspekciji, međutim, inspekcija je da ne bi prejudicirala odluku suda. Dobro. Ne inspekcija, nego sud. Da ne bi prejudicirao odluku suda, su ostavili sudu da to razreši. Znači, dobio sam jednu nepravosnažnu informaciju da će to ipak sud u redovnom postupku odlučivati. Kako vi doživljavate ova upozorenja pred otkaz? Samo da dopunim da koleginica doktorka koja je takođe dobila otkaz, dobila je rešenje od inspektorijata za rad za povratak na posao. I to je bilo predno 3 nedelje. Međutim, ona se do dan danas nije vratila na posao, jer naša vd direktorka njoj nije dozvolila povratak i nije ispoštovala rešenje inspekcije za rad. Tako da, upozorenja koje su stigla u poslednjih 2-3 dana, treba vrlo ozbiljno shvatiti, postoji vrlo veliki rizik da će se ona pretvoriti u otkaze. A koliko je otkaza do sada uručeno? Je vam to poznato? Do sada je uručeno 5 otkaza. Dobro. 5 otkaza, od tih 5 otkaza dobile su 2 doktorke otkaze. To je strašno, jer pre početka štrajka 25 lekara specijalista je dalo otkaz, zatim su 2 doktorke dobile otkaz.
Pet doktorki još imaju upozorenje pred otkaz sa velikim rizikom da će dobiti i nažalost jedna doktorka je juče dala otkaz. Znači naše doktorke i naši zaposleni su ponovo počeli da daju otkaze ne čekajući da ih dobiju. To negde dolazi do brojke od preko 32 lekara, iskusnih specijalista da su otišli. U kom periodu se to događa? 25 lekara do početka štrajka za 5 godina. Od početka štrajka dva doktora su dobili otkaz i petoro njih su pod pretnjom otkaza. To je znači 31-2 lekara ukupno. Što znači pod pretnjom otkaza? Znači da su dobili upozorenje pred otkaz. I ovo o čemu smo pričali na početku. Posle ovog protesta što ste dobili jeste, i vi kao učesnica. Jeste. Jel tako, ja sam dobila još ranije pre ovog, još u novembru ili kad to upozorenje. E sad, pošto smo mi pozvali VD direktorku da gostuje u ovom programu i da prosto ovo bude jedna debata, da se razmene mišljenja, ona je nakon toga rekla da ne može da dođe, ali je poslala saopštenje i u njemu kaže: zaposleni nisu dobili niti jedno upozorenje pred otkaz, već su dobili upozorenje na protivzakonito ponašanje, to jest pisanu formu da postoji osnovana sumnja da se pokrene disciplinski postupak ako se nastavi sa kršenjem zakona ili radne discipline. To je laički rečeno opomena da disciplinski postupak može biti pokrenut, a ne upozorenje da će zaposleni dobiti otkaz. I navodi: zaposleni koji su vaši gosti, to se odnosi na vas, to vrlo dobro znaju i pokušavaju da naprave senzaciju i prevare po ko zna koji put javno mnjenje. Ovo je samo nova laž u kontinuitetu bizarnih sadržaja koje već šesti mesec iznose oni koji misle da na silu, buku i agresiju mogu da vrate lične privilegije koje se tiču korupcije, nekažnjenog i neodgovornog ponašanja pojedinaca koji su nekada sprovodili u ustanovi. Na šta, nastavit ću još, nije ovo kraj saopštenja, ali ajde da razjasnimo prvo na šta misli VD direktor kad kaže oni koji misle da na silu, buku i agresiju mogu da vrate lične privilegije koje se tiču korupcije, nekažnjenog i neodgovornog ponašanja. Pa to na šta ona misli morate nju da pitate. Jer mi smo od uvek svoj posao radili pošteno. Da nismo radili svoj posao pošteno, ne bi danas bili na ulici i ne bi se javno oglašavali. Sve što smo, zakon, kako smo krenuli sa štrajkom, svo vrijeme se pridržavamo zakona o štrajku, svo vrijeme se obraćamo zvaničnim institucijama, svo vrijeme poštujemo dogovor koji imamo sa Ministarstvom zdravlja. I za sve što pričamo imamo papirologe i papire. Nijednu vest, nijednu činjenicu, stvar nismo izneli ako za to nemamo dokaz. Tako na šta konkretno se misli, tu mora direktorka zaista da objasni, ne znam zaista na šta konkretno misli. Gospodine Mladenoviću, vi ste dobili otkaz, ali evo, ajde da razjasnimo i ovo upozorenje na protivzakonito ponašanje, nije upozorenje pred otkaz. Da, to je... Šta je tu razlika? To je još jedna u nizu direktorkinih besmislenih laži. Postoji formulisan cirkularni dokument koji je upućen ogromnom broju zaposlenih u pravnu formu. Znate šta, ja sam preko 20 godina sindikalista, u pravnu formu ne mora doktorka Stašević Karličić da me ubeđuje, da mi objašnjava šta je u pitanju. Kao što sam istakao već ranije, lažima dezorijentiše, a šta je ovdje laž? Je li to upozorenje na protivzakonito ponašanje ili upozorenje pred otkaz? Upravo tako. Dakle, to je upozorenje pred otkaz ugovora o radu koja ona može, ukoliko nađe olakšavajuće okolnosti, da preimenuje u jednu od tri najteže disciplinske mere. A te disciplinske mere su privremeno udaljenje sa posla ili ti suspenzija, što bi rekli laici. To može biti do 20% do 3 meseca od plate i to može biti mera upozorenja pred otkaz, gde ukoliko zaposleni radnik u periodu od 6 meseci napravi isto ili slično kršenje radne discipline, može mu biti otkazan ugovor o radu. Ono što ja hoću da vam kažem, da se doktorka Stašević Karličić na nehuman i neljudski način obračunava sa radnicima klinike koji su smogli hrabrost da se usprotive višegodišnjem teroru koji nama sprovodi. I sada, u ovom trenutku, kada je uradila ovakvu stvar, a ovo je nezabeleženo, dakle, mnogi su štrajkovi u Srbiji organizovani,
Mnogi su radnici protestovali. Nije se desilo da neko od sindikalnih vođa, ja sam sindikalni vođa, dobije otkaz. Nije se desilo da 60 ljudi u dahu u dva dana dobije upozorenje pred otkaz. Čemu mi treba da se nadamo? Njenom dobrom raspoloženju. Na toliko neosnovan i protivzakonit način, po sistemu, kadija te tuži, kadija te sudi. Dobro. Gospođo Đerić, šta je uzrok nezadovoljstva? Sve, mi javnost je saznala negde u septembru, je li tako? Vi kažete za 5 su lekari odlazili. Lekari i više medicinsko osoblje, ne medicinsko osoblje za 5 je otišlo 70% zaposlenih. To je period od kako je... Gospođa dr. Ivana Stašević-Karačić... VD direktor, tačno. Znači, oni su dali otkaz, 70 ljudi je dalo otkaz i otišlo zbog pritiska, mobinga, nemogućnosti samostalnog stručnog rada, nemogućnosti pružanja adekvatne zdravstvene pomoći pacijentima, restriktivnog prijema. A u čemu se ogledao? Da, pričat ćemo o tome kako to utiče na bezbednost pacijenata, kako je navedeno. A u čemu se ogledao taj mobing? Prvo, stalno premeštanje s jednog na drugo radno mesto. Nama je jako važno, kada pacijenta primimo u bolnicu, da ima tim, da postoji tim koji radi, da pacijent zna koga leči, ko je njegov lekar, na kom je odeljenju, a ne da kada bude primljen, 5 bude na jednom odeljenju, 5 na drugom, 5 na trećem. To je znači stalno premeštanje sa jednom. Stalno premeštanje i pacijenata, a i lekara. Tako da pacijent bude zbunjen i ne zna šta se događa. Kada bude otpušten konačno sa tog lečenja, zakaže se kontrola, on ne zna ko će ga dočekati na toj kontroli. Koji lekar? Naši pacijenti se dugo leče, to su hronične bolesti. Ja vodim pacijente po 10, 15, 20 godina. Znači, ljudi dolaze kod mene na kontrolu više od 15 godina. Oni su došli u situaciju da ne mogu da dođu do mene, kao ni do mojih kolega. Njima je jako važno da njihov lekar njih pregleda. Nama je važno da nas kardiolog, lekar opšte prakse, naš pregleda. Mi najviše mu verujemo. A ovako osetio populaciju vulnerabilni i jako važno da dođe do svog lekara. Da, i to je taj kvalitet zdravstvene zaštite i ugrožavanje bezbednosti. Kako se ugrožavaju bezbednosti? Prvo, što je bio restriktivan prijem. Znači, svi oni koji su imali potrebu i indikacije da budu primljeni, na primjer, suicidalni ljudi nisu bili primljeni i vraćani su iz razloga što nije bilo mesta u krevetu za prijem. Zašto nije bilo u bolnici? Da, ko je za to odgovor? Da. Zašto je to tako? To je sad već jedna druga jako velika tema, da je veliki broj kreveta u Padinskoj skeli je oduzet iz sistema lečenja i preveden u van standardne usluge, odnosno mi to nazivamo domski smeštaj. Zaboravak pacijenata koji su tu po 10 po 5 10 i koji plaćaju. Koji plaćaju duplo. I preko uputa i još poredice plate 1200 dinara po danu. Pošto mi javljaju iz reže da nemamo još mnogo vremena, evo ja ću pročitati i dalje saopštenje. Stručni rad klinike, što je rekla VD direktorka koja je pozvana da dođe u program, ali nije došla, poslala je saopštenje. Stručni rad klinike i zakonitost, kao i finansijsko poslovanje, bili su predmet ukupno 32 kontrole od oktobra 2022. do danas i ništa nije pronađeno od nepravilnosti. To ona kaže. Što se tiče lekara koji su sklonjeni, i to je navođeno kao problem i ljudi koji su odlazili sami, jedan od primjera je dr. Igor Radosavljević, koji se prethodnih dana pojavljivao u medijima kao žrtva. On kaže, od avgusta prošle godine ne radi sa pacijentima i to zbog ugrožavanja njihovog zdravlja i bezbednosti. I što je i dokumentovano u njegovom personalnom dosijelu. Eto, to su navodi. Kako ne radi zbog ugrožavanja? Znate šta, naša direktorka ima manir da kada... Da u nedostatku argumenata pokušava na ličnom nivou da diskredituje svakog od nas. A nas ima mnogo. I naziva nas pogrdnim imenima, istupa u javnosti sa koje kakvim ocenama. Kako razreženje očekujete čitave ove priče, pošto je vlada na potezu, a nije se oglasila? Do prošlog petka, 50 upozorenja, 11 izrečenih disciplinskih mera, samo u toku štrajka. 65 aneksa ugovora o radu. 65 aneksa ugovora o radu. Kako je menjeno? Od 29.9. promenjeno radno mesto ljudima. Dobro. 37 nezakonitih radnih naloga. Radni nalog u zdravstvenoj ustanovi, to ne postoji.
Kažnjenici. Premeštanje. Kažnjenici, zdravstveni radnici, 30 sa ovog spiska, su proveli 65 meseci u crvenoj zoni. Među njima sam i ja. Doktor Radosavljević, kojeg ste spomenuli, je proveo 3,5 meseca na radu u crvenoj zoni. Laž je reći da on ugrožava pacijenta, jer onda mu ne bi bili povereni najteži pacijenti u državi. Nekada su nas proglašavali za heroje, a sada se neko sa ljudima, sa 30 zdravstvenih radnika, koji su proveli 65 meseci, to je skoro 6 godina punih, u crvenoj zoni, se obračunava na ovakav način. Dobro. Moram samo na kraju da vas pitam, evo imamo vrlo malo vremena, mi znamo da je resorna ministarka rekla da vd. Direktorka vaše bolnice treba da bude smenjena, međutim to se nije dogodilo, vlada je na potezu, vlada ne odgovara pola godine, ispada da je reč o partijskim nekim podelama, šta očekujete u nastavku? Nam je rečeno da je u pitanju koalicijani partner, SPS, mi molimo politiku da se ne miša u zdravstvo, da 40 ljudi koji imaju u ovom trenutku što otkaze, što upozorenje, ne mogu da budu ravni i jednaki jednoj osobi. Da. Dobro. Podneli smo krivične prijave, istraga je u toku, tužilaštvo će vrlo brzo da se oglasi. Mi za sve što smo izrekli imamo dokumente, imamo činjenice crno na belo, naše ocene i naše izjave nisu paušalne prirode i izmišljene prirode, sve smo predali postoji 5 anonimnih krivičnih prijave i krivične prijave koje smo tako predali. Je. I tu stoje vrlo, vrlo jasni navodi da je bilo i finansijskih malverzacija i malverzacija sa COVID testovima i nedozvoljene duple naplate bolničkog lečenja. Iznosi su milionski i u dinarima, i u evrima. I sa radošću je pozivam da nas tuži i da na sudu zatraže obeštećenje za ovo što navodimo. Vidjet ćemo kakav će biti raspored. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu.